dobro veče. Drago nam je što ste ovdje, malo vremena za nas. Večeras moram da vas obavestim da su sa nama prisutni ljudi koji su stvarili istoriju, pre svega gospođa Anderson, Marinina družbenica. Pozdravite, ona je tu sa nama. Naravno, gospodin Ras Abraham, jedan od likova iz tog vremena, iz Kingstona, Jamaica. Pozdravite njega, molim vas. A mi smo stari znanci, pa ćemo se tako i ponašati, nadam se. Maestro. Dovoljno mlade, da ti ćeš svesti nekog na kraju.